Nedeljnik NIN ovih dana dobio je novog vlasnika, pa se deo javnosti u Srbiji zabrinuo kakva će biti dalje budućnost najdugovečnijeg političkog nedeljnika na ovim prostorima. I zato je gost večerašnjeg dnevnika, dugogodišnji glavni urednik NIN-a, Milan Ćulibrk. Danas je bio sastanak sa novom vlasnicom Jelenom Drakulić-Petrović, pa krećemo od toga. Dobro večer, gospodine Ćulibrk. Vi ste danas imali zvaničan sastanak sa novom vlasnicom. Gospođa Drakulić je, inače, koliko znamo, i do sada bila godinama direktor Ringierovih poslovanja. Dakle, da li sada ima nekih novina? Novina je da je ona više nije samo direktor, nego i vlasnik NIN-a. Mm-hmm. I to je jedina novost. Bar je to posljedica današnjeg sastanka. Prva njena rečenica na današnjem sastanku sa mnom je bila da o uređivačkoj politici nećemo razgovarati, jer to nije posao vlasnika, to je posao glavnog i odgovornog urednika, kolegijuma i redakcije, i da se ona to neće mešati. I ja verujem da će to tako i biti. Ja ću nastaviti da pravim novine kao što smo ih pravili, jer NIN sledeće godine u januaru svečano obeležava 70 godina postojanja NIN-ove nagrade, obeležava 89 godina od izlaska prvog broja. NIN je stariji i važniji od svakog od nas pojedinačno, od mene kao glavnog urednika, od svih zaposlenih u redakciji i od nove vlasnice na kraju kraja. A čak i od prethodnih starih vlasnika, koliko god bili velika kompanija, NIN je jedan od šest najstarijih nedeljnika na svetu i najstariji na Balkanu. Ja mislim da se sa tim brendom i imenom ne smemo igrati. Sada, NIN je praktično firma koja ima svog novog vlasnika. Sad, van uređivačke stvari, direktorski posao je da brine o troškovima, funkcionisanju firme i tako dalje. Da li možda imate uvid, s obzirom da znamo kako smo mi tržište zemlja, imate kolege iz drugih medija kroz šta su prolazile, da li sledi li se može očekiti rezanje troškova koje podrazumeva razne stvari? Manju redakciju, manje ljudi, ne može više ovo, nemate više za ono. Toliko smo se navikli na te smanjene troškove da više nema ispod. Dakle, mi smo, što se tiče troškova, dogurili do minimuma, i ono što jeste sada neki zajednički cilj jeste da povećamo prihode. Prihode možemo povećati samo ako povećamo prodaju i ako povećamo tiraž NIN-a. Dakle, to je jedan od glavnih zadataka koji se postavlja i pred mene kao glavnog urednika i pred celu redakciju, pred sve kolege novinare. I mi ćemo zaista, što se nas tiče, uraditi sve što je moguće. Dakle, troškovi ispod toga ne mogu da idu i niti je bilo govora o tome. Dakle, nema trenutno nikakvih promjena ni što se tiče uređivačke politike, ni kadrovske politike. Nema dovođenja novih ljudi, nema odvođenja postojećih ljudi i tako dalje. Dakle, mi nastavljamo da pravimo po istim principima, na istim standardima, poštujući profesionalne kriterijume i za ovih 10 godina, koliko sam ja glavni urednik, NIN ima jednu opomenu Saveta za štampu. A svaki dan naslovne provladini tabloidi dobijaju po 5-6 opomena za svaki dan. Tako da, to je nešto što stoji iza nas. I ono što jeste, mi nećemo dozvoliti da se na kraju, kažem, procesa jednog prenosa vlasništva s jednog na drugo lice, niko od nas neće da dozvoli da se uprlja jedan brend. Imao je NIN u svojoj istoriji uspona i padova. I upravo svesni toga... To sam hteo da vas pitam. NIN je bio deo koncerna politike. Kad se izdvojio i bio samostalan, to je bio težak period. Težak period opstanka takvog jednog magazina. Onda je posle, dolaskom drugog koncerna, međunarodnog, opet deo, sad je opet sam, s tim što je razliku od prethodnog samostalnog perioda, ovog puta vlasnica je, koliko je nama poznato, u dobrim odnosima s predstavnicima vlasti. Onaj samostalni period nije mogo to da kaže. Onda, da li vidite šta će se tu dešavati sada? Da li to može da vam bude balast ili prednost? I na koji način? Tačno, rekli ste da jedini problem je što mene bije glas, nisam baš u dobrim odnosima sa vlastima, i ja ću nastojati da me i dalje bije taj glas. Dakle, u kom smislu? Dakle, ja bih vrlo rado voleo da mi ugostimo i da imamo intervju i sa predsjednikom Vučićem, i sa premijerkom Brnabić, i sa ministrom financija Sinišom Malim, i sa ministrom policije Bratislavom Gašom, i sa šefom BIA Aleksandrom Vulinom. I svaki malo, pa pošaljemo zvanični zahtev da hoćemo intervju, da ovo, naravno da nema pristanka, jer računam da
ne vidim razlog zašto, osim što znaju da ih mi ne bismo pitali kako ste tako uspešni, kako ste uspeli da budete tako genijalni, kako vam polazi od ruke da sve to što radite tako je fenomenalno i perfektno, nego bismo postavljali suštinska pitanja. Slično imamo i mi u ovoj, u ovoj kući. Upravo to, ali tako da ono što sam i na početku rekao, ono što je najvažnija poruka jeste da promjena uređivačke politike neće biti i zato i mi idemo sa praktično nekim sloganom koji smo smislili za brzinu. Na jedan a kome najviše usmeravate poruku, ako mogu to da pitam? Naprimjer, rekli ste, Mićo, ja ne znam drugačije da uređujem novine. Evo, izašao je NIN danas, to je NIN na kakav smo navikli. Tako je. NIN na kakav smo navikli. Da li je ta poruka, da li je ta poruka vlasnici, javnosti ili i samoj redakciji da... Na čijem ste, čiji ste vi glasnogovornik u ovom slučaju? Jeste, dakle, to je poruka svih nas zajedno. Dakle, mi, što kaže, ono, kad kaže neko ne umem, umeo bih ja da pravim tabloid. Mnogo bolje od Informera, mnogo bolje od Alo, ali neću to da radim, zato što mislim da to nije korektno, u smislu da poštovati treba profesionalne standarde. Svako od nas bi znao da napravi đubre koje bi se prodalo. Treba napraviti kvalitetnu novinu, da imate uvijek u vidu opšti javni interes iznad svega, dakle iznad svake vlasti. Ako je nešto trajalo 88 godina, ne treba dozvoliti da sada potrebno. A moja ključna poruka je zapravo bila onim koji sumnjaju. Dakle, neki su nas u ponedeljak otpisali. Neki su već rekli, evo, gotovo je i NIN. I nikad više neću kupiti NIN. To su uradili 3 dana pre nego što se pojavili na kioscima. Da li se nešto promenilo? U ovom broju ne. Pa neće ni u sledećem, pa neće ni 14. Neće se promeniti ni u jednom broju koji budem potpisao kao glavni urednik. Dobro. Dakle, okay, ja verujem da postoji skepsa u javnosti, ali dajte nam šansu da vas uverimo, da ćemo da radimo onako kao što smo i do... Onog momenta, kada ne budemo to mogli da radimo, ja neću biti na ovom mestu. Neće biti potrebe da čitaoci uzmu NIN i da saznaju da se nešto promenilo. Ja ću im reći, ovaj broj više neću da radim zato što... smo promenili pravila. Znači, pravilo. Možemo shvatiti da biste rekli ste isto pre par dana, mnogo vas pitaju oko toga, kao i ja večeras, dok sam ja urednik, neće se ništa meniti. Znači, ako budemo čuli da Milan Ćulibrk odlazi sa tog mesta, znaćemo koliko je sati. Da, ja ću da vam kažem razlog zašto odlazim. Da li je to zato što mi je svega dosta, da li zato što se postavljaju neka pitanja, pravila koja nisu u skladu sa mojim profesionalnim standardima i za koja ja mislim da ne mogu da pređem preko njih. Ali ono što jeste sada ključ. Dakle, ja zaista ne mogu da saberem koliko je bilo poziva od tog ponedeljka ujutru do danas popodne i do večeras. I ono što mi je ključna impresija, kada bi svako od tih ko me pozvao kupio NIN na kiosku, NIN bi opstao. Bez obzira komu je vlasnik. Niti bi novi vlasnik imao razlog da bilo šta menja. Pomenuli ste da jedan od vaših zadataka kao urednika biće da se podigne tiraž NIN-a. NIN je magazin koji je kritičan prema vlasti. Na momente vrlo oštro. I ne libi se da autori tu da kažu stvari kakve smatraju da zaista jesu. Da li mislite da u podizanju tiraža postoji prostor da ta kritika otupi? Jer jednostavno prodaje se bolje. Znate šta? I interes poslodavca bi bio dajte da prodamo više, nemojte ovo, malo sklonite ovo, jer više će se prodati. Malo pre ste imali prilog o obrazovanju. Dakle, ja ne mogu, ako znam, a znam, da je recimo 2021. u junu mesecu prosečna zarada u obrazovanju bila samo za 1% manja od proseka Republike. A da je ove godine u istom mesecu zaostaje za 12%. I da slušam da ministar financija kaže da, ali zarada u obrazovanju je zadnje 2 godine porasla za 20%, što je tačno, sa 63.000 na 76 i nešto, ili da vam kaže porasla je za više od 100 evra, što je također tačno, a onda, a ja znam da su pre 2 godine nastavnici, profesori, mogli da kupe za svoju prosečnu platu oko 150 kg svinjskog buta, a da sada ne mogu ni 95. A da znam da su mogli kupiti tonu, ne znam, krompira, da mogu sada 600 kila. Dakle, u jednom slučaju su im kupovna moć zarada smanjena za 50%, u drugom slučaju za 47%. Ja, ako to znam, ja to prećutim, onda ja nisam ja. A ja onda ne mogu sebe da pogledam ogledalo, a meni je važno da ako mogu sebe da pogledam ogledalo, mogu da pogledam i svakog čitaoca u lice i da ono što pročitaju NIN-u da znaju da je to tačno. Jer za ovih 10 godina ni jednu tužbu nije izgubio.
osim toga što kažete da govorite, Ninje dosta se bavio i razotkrivao slučajeve korupcije, raznih nezakonitosti koje nas okružuju. Da li i dalje, pišući i dalje na taj način, tako o tome, očekujete da ćete i dalje na isti način moći da imate pristup tržištu oglašivačima, plasmanu. Nismo ga imali do sad, izvini Goran. Jel tako? Ovo je, ne znam. Dakle, ja verujem da je... Ipak pripadnost Ringieru ima svoje. Nema svoje. Nema. Odmah da vam kažem. Aha, dakle, Nin je verovatno jedini magazin na Balkanu koji nije imao u zadnjih nekoliko godina ni jedan oglas, ni jedne državne kompanije, ni jedne kompanije koja ima bilo kakve veze sa državom. Mm. To je nenormalno. Telekom je najveći oglašivač u Srbiji, je li tako? Da, da, da. Ni jedan oglas u Ninu nije bio. Vi Nin uz vreme, recimo Nedeljnik, ne znam, prosto ste incidentna pojava. Jel mislite da ćete moći da živite kao firma sada koja ima jednog konkretnog fizičkog vlasnika, radeći to tako kako radite, a da novinari koji pišu žive od svog rada za Nin? Zato sam i rekao da će naš prvi zadatak biti da povećamo prodaju, jer je očito da samo na taj prihod možemo da se oslonimo. Na prihode od marketinga ne možemo da računamo, baš zbog te kritike prema vlastima. Ali ono što je na neki način poruka, vidjet ćete već sledeće nedelje, ići ćemo još korak dalje. Što se tiče novih afera, što se tiče novih slučajeva korupcije, jer ja verujem da je naš osnovni zadatak kao medija da ne da tapšemo vlast po ramenu. Okej, ako se nešto uradi dobro, treba reći da je dobro. Ali ako se uradi nešto što nije dobro, onda na to treba ukazati, jer ja mislim da nam je to od svima nama u opštem i zajedničkom interesu. Da, napisali ste u svom uvodniku sada da vlast reaguje na Nin, da maltene redovno ministar financija četvrtkom komentariše, jer ste vi nešto o ekonomiji pisali, da premijerka zna da je četvrtak zato što tad izađe Nin. Čini se, ali Nin i ove druge novine koje sam pomenuo, ciljna grupa nisu ljudi koji glasaju za Srpsku naprednu stranku i tako dalje. Ali Nin utiče i iritira vlast. Da li mislite da je u interesu vlasti da se u Ninu nešto polako promeni? Pa ja verujem da je njima u interesu. Pa ne, to je... I očekujete da ne utiču na to ako mogu? Vidite, najbolje je to Vladimir Đukanović u svom tweetu u ponedeljak nagovestio, malte ne likujuće što je došlo do promene vlasnika, kao u očekivanju da će sada Nin zaokrene za 180 stepeni. Pa ne može, ljudi, to tako ne radi. Dakle, šta je poenta? Vlast bi trebalo da shvati da ne mora da ubeđuje svoje glasače preko Pinka i Happy-a da u ovoj zemlji teku med i mleko. Vlast bi trebalo da objasni nezadovoljnim građanima, njih je sve više, u čemu je problem i šta će da se menja. Ja verujem, kad bi postojalo neke normalne okolnosti, da bi i kod nas, i kod vas dolazili da ih pitamo ono što interesuje većinu građana ovoj zemlji. Mm. Ali bez floskula. Dakle, da mi ne slušamo kad dođe ministar financije da on najavljuje 10.000 dinara pomoći deci do 16 godina, to svi znamo na pamet. Nego da mi pričamo šta ćemo, da li zaista nam u ovom trenutku treba nacionalni stadion u koji ćemo da skrkamo milijardu evra, ili je možda sa tih milijardu evra dovoljno da se popravi stanje obrazovanja. Jer juče je bio okrugli sto na kome je profesor Ognjen Radonjić izneo podatke po kojima imamo ubedljivo najniža ulaganja po stanovniku u obrazovanje od svih evropskih zemalja. Dakle, Bugarska je, Rumunija je pretposlednja, a mi za Rumunijom zaostajemo 35%. Znači, za trećinu manje ulažemo po stanovniku brzo. I očekujemo da imamo normalno društvo, očekujemo da imamo sposobne ljude, očekujemo da imamo radnu snagu koja će biti sklona inovacijama, koja će unaprediti privredni. Neće. Tome je poenta. Dakle, i ja verujem da bi to trebalo, ako predsjednik želi da ostane upamćen, kao što kaže, po svojim delima i rezultatima, da bi na to trebalo da obrati pažnju. A ne samo na stadion koji će da zaraste u šikaru, na koji niko neće da ide, a ne da izgradi stadion Dubočici iz Leskovca na čije utakmice dolazi 200 ljudi subotom ili svake druge subote, a fudbalski klub igra u drugoj ligi, nikad neće igrati evropske takmičenja, a pravi stadion po UEFA standardima. Ljudi, ovo je
mi smo to... Naša vlast se ponaša kao stvarno kao pijeni milioneri. Oni troše nemilice... U toj javnoj prezentaciji ljudi koji govore kao vi i još neki su nepoželjni i uvek se bili poklapani na svim obraćanjima, naročito predsednika i svih ostalih ispod njega. Prema svemu što znate o ovoj vlasti i medijima, prema pokušaju uticaja na bilo šta, da li očekujete, ja to na kraju da završim, već ste u principu odgovorili na sve, ali time da završimo razgovor, da neće uticati da NIN ne bude to što je bio ukoliko mogu, pošto kad ne mogu da utiču, ne mogu, ali ako imaju kanal uticaja, da neće uticati. Na mene ne mogu. Mogu samo da probaju i tad ćemo se razići, a i to se zna. Mislim da bespotrebno o tome uopšte nešto govoriti i zato sam vam rekao, onog momenta nećete morati da kupite neki četvrtak tamo u nekom narednom periodu, pa da pogledate na osnovu toga da li smo se promenili ili ne. Reći ću vam unapred. Hvala mnogo što ste govorili za Dnevnik. Milan Ćulibrk, glavni i odgovorni urednik Nedeljnika NIN.